Ja volim tako da kažem, jer to je za mene neko izlazi iz moje duše, jer sam rođeni Piroćanac. Ja bih rekao da je komunalac, upravo komunalac, na čelu sa vama i vašim timom, baš pravi rođeni Piroćanac koji živi za ovaj grad i koji je do sada mnogo dao ovom gradu. Ajde neka i svi drugi makar po nešto čine. Pa jeste, slažem se, ali evo samo da ne bude da nismo bili korektni ili da smo nešto loše rekli. Dakle, direkcija je ta koja puno toga stvara i koja izgrađuje grad. Komunalac dođe iza direkcije kada ona završi sve te projekte, ulice, nešto radimo i mi sami, ali kažem, gro radi direkcija. Onda dođe problem održavanja. Dakle, mi smo taj nastavak cele te priče, Tako je, dakle produžena ruka. mi radimo na održavanju i ulica i parkova i trgova i svega onoga što već direkcija po svom programu i po svojim obavezama uradi, mi nastavljamo sa održavanjem i kreiranjem pre svega parkova, dakle mi smo više u tom delu parkova, tako da eto svi tu nešto dodaju i onda je Pirot lep i onda je Pirot grad i onda kad neko dođe u Pirot, on ode iz Pirota sa lepim rečima. Normalno, ljudi kažu da su dobri, to svi već kažu, Piroćanci su super. Pa onda imate Peglanu Kovačicu, imate Radnički Pirot, pa ćemo imati puno toga. I na kraju smo postali i grad, nismo Da. postali grad valjda zato što smo avlija iz one koje Đinđićeve jadne godine, nego smo valjda nešto radili, radili, radili i stigli dotle da na kraju dobijemo zvanično status grada i da dobijemo gradonačelnika i to jeste dika. Možda je sve isto kao i pre toga, ali je ipak malo drugačije kada dobijete titulu lorda ili sera u Engleskoj ili Znate ste šta ja kao najobičniji Englez koji kosi ćao. želim da podelim na kraju sa vama neki svoj ponos. Mi smo postali zaista grad i, ja sam to rekao i gradonačelniku Vasiću, i on i Pirot. Mi smo negde visoko na tabeli, u prvi pet, ja bih rekao, po mnogo čemu. I što se javnih preduzeća tiče, i što se njegovog načina rada tiče, i što se tiče svega što smo do sada ovde uradili, mi zaista nemamo razloga da budemo skromni. Pa ili u prvih pet ili u prvih tri, prvih dva, prva dva, prva tri mesta, tu smo negde, imamo stabilne budžete, dakle za lokalne samouprave je to najvažnije, kao što je za preduzeće najvažnije, imate stabilne financije, da imate dobit, mi imamo stabilan budžet, Tako. važno i za državu, pa je Aleksandar Budžet sa Vučić, 101%. tako je, Aleksandar Vučić izgubio 2 godine, evo da sredi Tako je. te budžete, da ako je već sredio, a ispada da jeste. I on se time ponosi i kad god pustite televiziju, Vučić će vam premijer govoriti o tome kako se stabilizovalo, kako smo jurili u ponor, propast, bankrot, sad je sve u redu, sve okej. To isto važi i za lokalne samouprave. Hoćemo zajedno da kažemo da bi možda Aleksandar Vučić trebao naš pelcer da dođe Pa do jeste, Ustavu. pa ne, to smo rekli prošlog puta i ja mislim da premijer to vrlo dobro i zna i da on to i te kako poštuje. Sada on je jedna politika, ova grupa ovde je druga politika, Politika je ali jedno, se ali život tako da ali grada je su drugo. rezultati